U ponedeljak 15. maja sa početkom u 20 časova u velikoj sali galerije Lazar Vozarević u Sremskoj Mitrovici održat će se književno veče i promocija tri knjige Mitrovčanina Dragana Jurića. Biće ovo prilika da publika iz prve ruke čuje doživljaje starog muzičara, crtice iz života, kao i kolumne jednog svestranog umetnika. Možete da očekujete da to bude jedno lepo, prijatno veče. Ne samo promocija knjiga, to jeste kao neka potka oko koje ćemo se zadržati, ali želim da to bude promocija ovog grada, pa onda našeg Srema, naše Vojvodine, hedonizma koji ovde vlada i nekog našeg mentaliteta. U svojoj prvoj knjizi koja nosi naziv Doživljaj starog muzičara, Jurić je opisao lepe, ali i one manje lepe trenutke iz života jednog muzičara. Moja prva knjiga po kojoj sam prepoznatljiv je Doživljaj starog muzičara i u njoj se nalazi tačno 100 priča iz mog nekog muzičarskog života. To su naravno priče koje nisu uobičajene, doživljaj koje sam ja lično na svoj koži osetio, znači ekstremno lepi, ekstremno ružni, ekstremno smešni, ekstremno tužni. I to je prva knjiga, to opisuje i vi koji ste obični konzumenti muzičkog doživljaja, vi svi vidite naše dobro raspoloženje, vidite naš osmeh i to je bezbrižno i muzičarima je lepo i pevaju, sviraju, ma sve je super. Međutim, ja sam bio slobodan da ogolim tu sliku i da mojim čitaocima prikažem šta se događa sve u backstage-u. Šta sve može da se dogodi, a da opet čovek mora da izađe na scenu sa osmehom na licu. Naši lični problemi, naše tuge, to nisu razlog da mi kvarimo nečiju radost i nečiju sreću. Druga knjiga, Crtice iz života, govori o osobama koje su obeležile i ostavile neki trag u njegovom životu i životu njegove porodice, dok u trećoj knjizi, objavljenoj ove godine, opisuje događaje iz svakodnevice. To je bukvalno oslikavanje ove naše svakodnevice, događanja, u stvari svega onoga što se oko nas događa i što ljudi prođe pored nas događaj, a mi ga možda ne primetimo. Međutim, ja ne dozvoljavam, ja to otrgnem od večnosti te neke trenutke i onda ih ja pretočim u pisanu reč i Boga mi, morao sam da izaberem šta ću za ovu knjigu koja je 430 strana, da ne bi bila ne znam koliko, da ne bi bila koja enciklopedija Britanika. U programu učestvuju Udruženje lepih umetnosti Arodisi, etno grupa Oganj, vokalna solistkinja Jovana Brzak, tamburaški orkestar Jurke i Ko, Filip Jurić, vokalno-instrumentalni solista i glumac Aleksandar Macko Krstajić. Voditelj programa je Ivana Nikić. Vidimo se u galeriji 15. maja u 20 časova.